Pa šta bilo? Šta bilo? Ajde da vidim. Šta? Šta? Ajde, pokaži ti meni šta. Samo se nam nešto to... Ne vidim. Ajde, ti meni kaži šta. Šta? Nema futbol, gotov futbol. Gotovo sve. Mora da se spava, da se šuva. Hoće da oboje cipele, a? Neće možda da ušu. Neće da idemo nigde. To što bacira, da nigde. Da obojemo none, a? Ajde, da obojemo none. Dođi. Dođi da obojemo none. Opa. Ajde sad, pici. Ajde, ostavi telefon, ostavi telefon, brže. Ostavi telefon. Prođi u krevet. Ostavi telefon, daj tu pati. Vratimo taj telefon. Ne.